Pozdrav, dragi šestaci. Ja sam Miona Vukomanović. Danas vi i ja obnavljamo gradivo iz gramatike koje ste savladali na prethodnim časovima, ali i u prethodnom razredu. Reč je o zamenicama. Zamenice su promenjiva vrsta reči kojima se upućuje na lica, stvari i osobine, odnosno na reči koje te pojmove označavaju. Osnovna podela zamenica je na imeničke i pridevske. Učenici često greše kada im se postavi pitanje kako se dele zamenice, pa odmah kažu da se samo dele na lične i nelične. Taj odgovor nije potpun i nije tačan. Dakle, osnovna podela zamenica je na imeničke i pridevske. Ovo je bilo kratko podsjećanje, a na narednim slajdovima bit će zadaci za vežbanje. Nadam se da ste spremni. Krećemo. Prvi zadatak glasi: kako se dele imeničke zamenice? Verujem da vi već sve to znate. Odgovor je sledeći. Imeničke zamenice se dele na lične i nelične. Bravo! Idemo dalje. Drugi zadatak. U sledećim rečenicama podvuci imeničke lične zamenice. Pod A. Ona je bila ponosna na Natašu. U ovom primjeru verujem da ste već odmah na početku podvukli zamenicu ona. Pod B. Vi ste odeljenje za primjer. Naravno, podvlačimo zamenicu vi. Pod V. Nikolija je krenula u školu zajedno sa mnom. U ovom primjeru podvlačimo zamenicu mnom. Tako je. Zašto nismo podvukli ovo sa? Zato što je to predlog. Pod G. On retko govori o sebi. Vodite računa, jer u ovom primjeru, kao posljednjem u ovom zadatku, imamo dve zamenice. Prvu ste, verujem, lako uočili, a to je zamenica on, a isto tako podlačimo zamenicu sebi. Sada ćemo se kratko podsjetiti šta je ovo sebi. U lične zamenice spada i lična zamenica za svako lice, sebe, se, koja nema oblike nominativa i vokativa, jer se ne upotrebljava sa službom subjekta u rečenici. Dakle, isti oblik upotrebljava se i za jedninu i za množinu. Primer, ona je radila za sebe, one su radile za sebe. Mislim da vam je ovo već poznato i da ovde niste pogrešili. Idemo dalje. Radimo treći zadatak koji glasi: navedi kako se dele nelične imeničke zamenice. Mislim da i ovo neće biti teško za vas, jer se nelične imeničke zamenice dele na sledeće. Odnosno upitne, ko, šta, neodređene, neko, nešto, odrične, niko, ništa, opšte, svako, svašta, ma ko ili ma šta, bilo ko ili bilo šta, iko ili išta. Mislim da ovo nije bilo teško i da ste lepo to savladali bez i jedne greške. Idemo na četvrti zadatak. U sledećim rečenicama podvuci imeničku neličnu zamenicu, a zatim odredi padež u kom je ona upotrebljena. Pod A. Nešto smo uspeli da naučimo na času.
Tačan odgovor jeste nešto, padež, nominativ. Pod B. On je dobar prema svakome. Tačan odgovor. On je dobar prema svakome, podlačimo svakome, padež je dativ. Pod V. Danas nije bilo nikoga na hodniku za vreme nastave. Tačan odgovor. Podlačimo nikoga, padež, genitiv. Pod G. Čemu si se poslednji put najviše obradovala? Tačan odgovor. Čemu? Padež, dativ. Nadam se da ste ovo odlično uradili, da nije bilo previše teško i da se sećate svih padeža koje ste naučili u petom razredu. Idemo dalje. Peti zadatak. Popuni prazna mesta. Prema tome po čemu određuju imenice uz koje stoje, pridevske zamenice dele se na sledeće vrste. Date su vam pokazne, neodređene, odrične. Vi treba da popunite prazna polja i po ovome što primećujete, fale nam tri vrste. Koje su to tri vrste? Mislim da nije to previše teško i da ćete lako to rešiti. Dakle, fale nam prisvojne, upitno odnosne, opšte. Pridevske zamenice dele se na prisvojne, pokazne, upitno odnosne, neodređene, opšte i odrične. Bravo! Mislim da ni ovo nije bilo teško jer se podele lako savladaju. Šesti zadatak. Napiši pravilno sledeće rečenice. Kod ovog zadatka vodite računa ne samo o zamenicama, već i o interpunkcijskim znakovima. Primer pod A. Učenica Mina se s nikim nije slagala u osnovnoj školi Radoje Domanovića. Vodite računa o pravopisu, kao i to o tome kako pišete odričnu, neličnu, imeničku zamenicu niko. Znamo da se one sa predlozima pišu odvojeno. Vodite računa i o pisanju velikog i malog slova kod određenih pravopisnih pravila. Tačan odgovor je sledeći. Možete videti na vašem ekranu. Učenica Mina ni sa kim se nije slagala u osnovnoj školi Radoje Domanović. Osnovnoj školi opišemo veliko. Kod Radoje Domanović imamo znake navoda. Pod B. Roditelji me o ničemu ne pitaju zato što sam najmlađi u porodici. Obratite pažnju kako su pojedine reči napisane, kako pišete odričnu, neličnu, imeničku zamenicu ništa. Takođe, pogledajte kako je rečica naj napisana i doći ćete do tačnog odgovora koji je sledeći.
Roditelji me ni o čemu ne pitaju zato što sam najmlađi u porodici. Ni o čemu, odvojeno, ne pitaju, takođe odvojeno, najmlađi piše se spojeno. Bravo, mislim da je ovo bilo lako. On nam nije pomogao u nijednoj situaciji. Kod ovog posljednjeg primjera lako se uočava greška, odnosno lako se uočavaju greške, a to su sledeće i sada pokazujemo tačan odgovor. On nam nije pomogao ni u jednoj situaciji. Ne kaže se pomogao, već pomogao. Treba obratiti pažnju i na odričnu pridevsku zamenicu nijedna, koja se piše odvojeno sa predlogom u. Svaka vam čast, jer mislim da ste ovo odlično savladali. Idemo dalje. Sledi nam kratko podsjećanje. Pridevske zamenice obavljaju pridevske funkcije u rečenici. Dakle, funkcija atributa i imenskog dela predikata. Pridevske zamenice razlikuju rod, broj i padež. Slažu se u rodu, broju i padežu sa pojmom na koji se odnose. Sedmi zadatak. Dopuni sledeće rečenice odgovarajućim oblikom upitno odnosne zamenice koji. Pod A. To je nastavnik koji često srećemo u čitaonici. Odgovarajući oblik upitno odnosne zamenice koji u ovom slučaju glasi. To je nastavnik kojeg ili koga ili kojega često srećemo u čitaonici. Pod B. Obišli smo park koji je renoviran pre dva dana u centru grada. Ostaje osnovni oblik upitno odnosne zamenice koji. Mislim da je to rešeno odmah, jer verujem u vaše znanje. Idemo na primer pod V. Despot je Irenin sin koji obožava da slaže puzle u društvu. I ovo je bilo lako, verujem. I posljednji primer. Lana ima mačka Munju. Šta ćemo ovde staviti? Stavit ćemo koga svi u porodici vole. Dakle, pridevska upitno odnosna zamenica koji može da se odnosi na živo ili neživo. Kada se odnosi na nešto živo, na primjer koji učenik, treba voditi računa kod genitiva i akuzativa. A kada se odnosi na nešto neživo, na primjer koji auto, nominativ je jednak akuzativu. Idemo dalje. Sledi nam osmi zadatak koji je malo zahtevniji, obimniji, ali ne mnogo teži od prethodnih. Pažljivo pročitaj sledeći odlomak iz autobiografije Branislava Nušića. Podvuci zamenice, a zatim odredi vrstu, gramatički rod, broj i padež. Ovog književnog dela verujem da se sećate i da ga rado pamtite, a odlomak je sledeći. I ne samo meni, već i svima u mojoj okolini, zadao je taj padež glavobolju. Moj najstariji brat, koji je već bio u starijim razredima, izgleda da se provukao i nije u životu imao posla sa tom imenicom. Moj mlađi brat mi reče da je od imenice pas. Peti padež, kuće. Otac mi nije umeo kazati ništa, pošto gramatika nema nikakve veze sa trgovinom, već izgleda da tu čak važi pravilo što manje gramatike, to više zarade. Dakle, u ovom odlomku treba da ga prvo pažljivo pročitamo,
a onda da podlačimo zamenice. Uradit ćemo to zajedno, polako, postupno i bez neke treme. Idemo. U prvom redu podlačimo meni. I ne samo ovu zamenicu, već svima, što verujem da ste i to uradili, potom mojoj, podlačimo dalje taj, moj, prelazimo na drugi red, podlačimo koji, je već bio u starijim razredima, izgleda da se provukao i nije u životu imao posla sa tom imenicom. Moj mlađi brat mi reče da je od imenice pas peti padež kuče. Otac mi nije umeo kazati ništa, i to podlačimo, pošto gramatika nema nikakve veze sa trgovinom, već izgleda da tu čak važi pravilo što manje gramatike, to, podlačimo to, više zarade. Vidite na ekranu podvučene zamenice, a sada sledi analiza istih. Idemo redom. Meni jeste imenička lična zamenica za prvo lice, u nominativu glasi ja, to nemojte grešiti, a u ovom odlomku data je u dativu jednine. Znate još iz petog razreda da ne razlikuje gramatički rod. Dalje. Svima, pridevska opšta zamenica muškog roda, koja u nominativu glasi svi, a u tekstu je data u dativu množine. Malo je zahtevniji zadatak, vi ovo sve možete da pogledate ponovo i da testirate svoje znanje još jednom na ovom odlomku. Mojoj, pridevska prisvojna zamenica ženskog roda, koja u nominativu glasi moja, a ovde je data u lokativu jednine. Taj, pridevska pokazna zamenica muškog roda, koja u nominativu glasi taj, i u ovom odlomku baš je data u nominativu jednine. Moj, moj mlađi brat, pridevska prisvojna zamenica muškog roda, moj, koja je data i u odlomku u nominativu jednine. Koji, pridevska upitno odnosna zamenica muškog roda koji i data je u nominativu jednine, što se vi sećate iz prethodnog zadatka. Morat ćemo preći na sledeći slajd, tekst se neće izgubiti, kako bismo nastavili sa tačnim odgovorima. Stigli smo do zamenice Tom. Vidite da i nije u životu imao posla sa tom imenicom. Tom je pridevska pokazna zamenica ženskog roda, koja glasi ta u nominativu, a u tekstu je data u instrumentalu jednine. Moj, isto je kao na prethodnom slajdu, pridevska prisvojna zamenica muškog roda moj u nominativu jednine. Mi, otac mi nije umeo kazati, mi je imenička lična zamenica za prvo lice ja, dakle u nominativu glasi ja, a u tekstu je data u dativu jednine i to u enklitičkom obliku. U ovom slučaju ne razlikuje rod, zapravo ni u jednom. Vodite računa jer iz iskustva znam da učenici šestog razreda često greše jer ne prepoznaju kako glase imeničke lične zamenice u nominativu jednine. Dakle, u ovom slučaju
Ovde je dat enklitički oblik. Ponovo imamo mi. Dakle, ista je analiza, imenička lična zamenica za prvo lice, u nominativu glasi ja, ovde je data u dativu jednine i to u enklitičkom skraćenom obliku, te ne razlikuje gramatički rod. Ništa, imenička nelična odrečna zamenica ništa u akuzativu, ne razlikuje gramatički rod i broj. Nikakve, nema nikakve veze sa trgovinom, nikakve, pridevska odrična zamenica ženskoga roda, nikakva, to je u nominativu, a u genitivu je data u samom odlomku, dakle u genitivu je dnine. Poslednji primer jeste zamenica to je pridevska pokazna zamenica srednjeg roda to u nominativu jednine. Nemojte da se plašite ako ovo izgleda toliko strašno za vas, zato što ovde su i slajdovi išli malo brzo zbog vremena, a verujem da vi to kada uzmete sami da radite, da ćete odmah sve tačno napisati. Idemo dalje. Deveti zadatak. Napiši koju službu vrše podvučene zamenice. Nemoj dirati tu igračku, ona nije tvoja. Podvučeno je tu i tvoja. Tu ima službu atributa, tvoja ima službu imenskog dela predikata. Pod B. Izaberi bilo koju igračku, slobodno. Vidite na ekranu da je podvučeno bilo koju. U ovom slučaju bilo koju ima službu atributa. Pod V. Nikakve reakcije nije bilo. Podvučeno je nikakve. Koju službu ima ova podvučena zamenica? Ima službu atributa. I poslednji primer. Igračka je bila svačija. Podvučeno je svačija. I ima službu. Verujem da će se to uspešno rešiti. Igračka je bila svačija, svačija je imenski deo predikata. Na prethodnim slajdovima imali smo kratko podsjećanje o funkciji zamenica u rečenicama. Nadam se da se sećate i da ove primjeri nisu bili teški za vežbanje. Kao posljednji zadatak za današnji čas jeste tabela koju vi treba da popunite. Ako ste raspoloženi kasnije kada budete preslušavali ponovo ovu prezentaciju kao pripremu za možda neki test, možete i lepo skicirati vašim sveskama jer je odlična i kao podsjetnik. Data vam je sledeća tabela. Vidite na ekranu da su u pitanju zamenice, naravno, i njihova podela. Određena mesta su prazna. Kako je bilo na početku? Kako smo podelili zamenice? Osnovna podela zamenica jeste na... Nemojte grešiti, dakle nisu lične i nelične, nego je osnovna podela zamenica na imeničke i pridevske. Mislim da sada niste pogrešili, da ste isprva odmah znali kako se dele. Pogledajte levu stranu, dakle imeničke zamenice delimo na, tu je ona podela lične i nelične. Bravo!
Lične su ja, ti, on, ona, ono, mi, vi, oni, one, ona i lična zamenica za svako lice sebe, se. Nelične, imamo prazna polja, treba da ih popunimo, imamo odnosno upitne, potom neodređene, tako je, onda odrične, bravo i opšte. Sa desne strane imamo čuvene pridevske zamenice koje ste naučili u šestom razredu, evo, i sada vežbamo. To su prisvojne, potom pokazne, bravo, imamo upitno odnosne, neodređene, odrične i opšte. Dakle, na kraju imate tabelu koja može da posluži kada budete ponovo vežbali za možda neki test. Vidjet ćete to sa vašom nastavnicom ili nastavnikom i mislim da će vam pomoći prilikom obnavljanja gradiva iz gramatike, odnosno obnavljanja gradiva o zamenicama. To bi bilo sve za danas. Srećno i srdačan pozdrav od vaše nastavnice Mione.